страна твоя? Альянс. Ядна и бедна. Стока. Ово не физички контакт. Ти си стока една обична, знаеш. Не поли да алкохол. Душевни, ова е душевни контакт. Време га ги полио Милоша пичем, фаци. Значи поли на... Кога си ти изпускал преки дан? Сви още врадим. Кога си ти изпускал преки дан? Виде он. Джуса. Значи ова си нече да... Виде он и видиш. Стока една обична, селяк. Само така селяк. Јес, шта ќе ги? Оплатио се бре овде људе, врати, да може да те, да те имаш толеранцију бре неку овде. Оооо. Си бре горе него циган бре, зумеш, циган што бре. Бо да вредјаш цигане, то су стасни људе. Ти си горе него циган, ти вредјаш цигане. Не, не, ти вредјаш цигане. Ти вредјаш цигане. Цигани су моји пријатели. Твоји пријатели. Тако је. Ти матрика буде изишла напред. Имате згази ко говна. Говна, ва. Ajde, svi me napadnite, ajde. Jurem te usta, p***. Dobro, hvala, Duže. Hvala, Duže. Sram te bilo. Stidim se. Sram da te bude. Stidim se. On polio džusa pre neki dan, pa šta? Kada je to uradio? Uradio dok je stalo. Ne. Ne, šta ne? Alkoholom u lice. P***, te bre usta, bre, tako zvoraš. Što je alkohol, bre? Napravi sastanak. S tobom da radimo sastanak. A šta, ljudima tvojim ovdje? Ti si bre ološ jedan običan. Hvala, jeste, jesam. Vode računa... Možeš da zoveš cigane, možeš da vređaš ovo on na nacionalnoj bazi, to postoji u ugovoru da ti ne možeš da vređaš na nacionalnoj bazi. Nikoga! Izvinio se se mini zbog toga. Ništa, ja nisam na tu temu razgovarao. Šta bre, pa danas ste nauku da se izvinao mom ocu. Ja se tvom ocu i dalje izvinjavam. To znači da si prvo rekao pa si porekao. Ja sam samo... Pruneš pa poližu, šta? O čemu se radi? Baš bre, budala glupa. A te ustate ta tvoja čorava, jasno bre. Ti si čovjek koji si glup, nepismen, nemaš pojma o životu. Nepismen ja. Tako je. Ja nepismen. Nepismen. Ovo je show program, druži. Koji show program? Ovo. Ovo nije za me show program. Jebi ga, napusti. Otero si čoveka i čista mine si ga otero. Ja ga otero. Ti ga otero. Ja. Ti si ga otero. Dobro, ja. Da pojedu je. Sram ti bilo. Imam uve, ovo je oči izvade. Nogu jaka staža što utje za dupe pa napustio farbu. Ima više. Jake, to je mnogo jak razlog. A on na nacionalnoj bazi je izveđao sve žive Rome koje na svetu postoje. Pa gdje to ima na svetu? Treba da se stidiš, ti si kao neki čovjek koji si pobožan. Ti si grešan. Jesam, jesam. Mnogo si grešan, ti nisi svestan koliko si grešan. Pozdravite, Marci. On u duper, jasno. U duper ti. On cepa pismo i čuje i mene i farmu u duper. Te on u dupe, naš ni tebe i zadu. Futav će izraubovali. Jes čuo futav će izraubovali? Moja uzba piše u usta. Te u ta, nije me škrbala u usta. Vidiš da ima samo proreč. Škrbala u usta. I tebe i zadu. Jes čuo? Vidi, nije mi žao mene, žao mi zadru. Ti zadruga, mater, glupu. Ti si glup ko i ograničen ko balkon, zato te najljepše molim, mene ne uzimaju u usta. Futavče i zdravbovani črvi. Kako vam nije jasno da ste pukli? Eto, mi smo pukli, ti si odličan i tebe i onoga koji te napravio tako. I vi iste greške pravite, dokle ljudi greške. Koje greške? Ovo je nepravda, koja greška? Što više diraš, baba moja pokojna Marija. Sve više smrdi, bravo, bravo, ja ću te dopuniti. Sve više smrdiš, više govno diraš. I zato sam ja tebe počeo da diram. Ali ne da nama, pa nek ide i glava. Ja sam spremao da napustim famu, da to kažem da mi nije stalo do novca. Te bre zajebao. Otio se čoveka bez veze, bez ikakvog razloga. Čuna. I mi to kako... Jebi ga, mater. Ibut, maca, mater, uzman u usta. Moju mrtvu mater će. Ja ti kažem... Ja ti mater, mrtvu i sve život. Ne uzmane u usta, odjebi od mene, futavče, raspali, fino sam ti rekao. Hvala, hvala gospodine Pirčić, hvala gospodine Maca. Ti Maca mater, opet. Puši, gade. Gade, smrad. Gledajte čerke, budale. Mršu, gledajte čerke, luda. Mrš, i od mojih čerki, mršu, ma, čerke, mršu, to je tata, ti ma, pirče.
ti tata mater u usta. Ti si samac, brate. Ti sam živiš. S kim živiš ti? S kim ti živiš? Dobro, dobro. Ko će tebe da sačeka u studiju? Dobro, dobro, dobro. Sem žene tvoje. Puši, ko će tebe da sačeka? To su naše slike. Puši, k***. Koja žena se to? Hvala, drugari. Pušu smrade jedan. Hvala vam za mrtvo. Nesla na šalo prirode. Uvredio si se strašno, a? A si se uvredio puno? Vi me ne možete uvrediti. Puši, k***. Si se za mrtvu majku, a? Ova, puši kuće, čuti. Ova čirčetina me ne može uvrediti. Puši kuće, čuti. To niko ne zna kome je. Ja džiglo i k***te džus u naočare. Od 800 evra, smradu jedan. Pa govno jedan. Kepecu ti... jedan, crko da Bog da. Ti pa smatra ti smetaju moj mršu, mrš, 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 govedo jedno. Hvala, gospodine. Nesla na šalo prirode, genetski otpad u jedan. Ti si manji od prstenasta glista, ima više prstenja od tebe, bre, majmune jedan. Majmune. Neki drugi odgovor sam pa. Majmune. Hvala. Ma, molim i drugi put, puši k***. Majmune, da. Hvala. Imaš neki drugi odgovor? Hvala. Majmune! Imaš neki drugi odgovor? Hvala. Ti ceo prvi red na sahrani, ti pa smatraj, govedo jedno. Hvala, hvala. Sve mi hvala, nema ništa više. Hvala, pa šta drugo, ja ne mogu ja da se spustim. To je pritisak. Koji nivo ti imaš? Nemam ga. Ti imaš nivo tvrda, bre. Imaćeš. E, na tvoju žalost nemam. Imaćeš. Ona deca se otarasila tebe strašno. Ma ne vrede, bre. Šta ti smrdeljo kada se ne kupaš, ti se smeješ i pričaš. Ti ne znaš šta znači sapun i šampun i ništa. Sramota čovečanstva. A nema smisla, ljudi. Znaš zašto će te guziti ovaš? Imate li vi obraza, godina, škole, imate li vi iš... su obrazne majmune jedan. Ti novac koji živiš, koji si dobio. Imate li vi išta? Ima, znaš ti, imam za tebe, znaš šta imam za tebe? Majmune, smrljivi, čoravi, ofarbani, patuljče. Crkni u mukama, sabre, patuljče, jedan. Neću s tobom onda da... Gade, gade, jedan. Gade. Pazi, uvredit ćeš. Ne možete uvrediti, ne razumeš. Ne razumem, da. Gade, jedan, bre. Ne razumem. Patuljče sa šešćem. Širom, bre. Mislim, nesretan čovjek. Ja nisam spominjao pare. Ti sam. Nisi, bre, s tim minjatim prstima si mlatio ovde 100.000 evra. Nego? Ma nego? Aha. Nego? Nego? Pa idemo da vas pobedim, bre, kao piliće. Pobediš mi, k***le, glođaču, k***. Ne možeš ti pobediti, kad viš kakva se budala jebote. Ko će tebi dati nagradu kad laješ? Kao kreten. Ma kreten je ko te napravio, majmune, jedan, bre, bre. Stav ti priča. Moj otac ljepše izgleda od tebe. Nabijem na tebe i sve redom, bre, budalo. Moj otac ljepše sa 83 godine izgleda od tebe. Mogu da mislim. Mogu da mislim. Šta, udaraš me? Jeste video gledalo nekad, nisi? Majmune. Nemoj mi blizu prilaziti. Hoćeš da vidiš o gledalo? Nemoj mi blizu prilaziti. Emotivno posteđi. Emotivno nepismo. Pazi da mene uplašiš. Da. Jer to nije fizički kontakt kad me ti nosom... Ne znam, ne znam, bro. Ne znam, stvarno ne znam. A, tako je. Da ja nisam te čuo. A jo? Ne, čime? Majmune. Stavno ga. Nikog nema, sve su te napustili. Nisam znao. Svi su te napustili, brate, svi. Nisam se rodio. Ti si sam. Pa šta ću? Nesretan. Šta ću? Ću džabiti te pare i hejate. Vi pokazujete sad pravo. Pitanje je da li ušte te pare imaš. Kako je vas psiholog pustio ovde? Čuj to priča, bre. Čuj, ja pitan to za tebe, ko je tebe pustio ovde? Pa ja sam bio, ali oni kažu da sam okej. Ti bih bio. Ti bi bio. Kako su Pirđija iz Amerike pustili, nije mi jasno. Opušiš mi, patuljče, glupo mi ne spominje, ono da su ti deca majmune jedan. To što si ti smislio, najveću mudrost si smislio. Ti ne znaš šta znači mudrost majmune. Pa ti ćeš me naučiti ima. Ja se neću ništa naučiti, jer učit mi je potreban mozak. I mudri maca, dede. E, maca, mati. Iđe nogi. Ne, duni njoj, nemoj meni da duvaš dim u usta i u leđa. Jel ti jasno? Usta je. Jel ti jasno? Jedna. Jel ti jasno? Duvaj, sajko, koliko hoćeš, bre, slobodno je duvati. Mami, duni mi di noge. Jasno? Šta? Šta si rekao, majmune? Ja tebi
tu balevom, a? Pa si se namjestio tu? Lepo ovdje, udobno, ovaj sunđer, fin, tapacira. O farbanu patunču. Gade. Gade. Ne moram je dugo šusta, bre, pedrira. Što mi duva kusta? Pa i ti si homoseksualac. Sajko, pazi na cilata. Gade. Pametni popuš. Da, pametni popuš, da. Gade, gadni. Nije lagano stira, gledaj. Budalama ne vredi.